Priča čovjek koji svira sa njim. A bio sam ja. Kako? A oni imaju to i ga šestak izgleda. Ovaj mi govori da neće imati malo levo. To treba onda polako. A šta ti nije? Treba pa to ovo. A moj trke zašto odvozi jaš? Vidov se kako je. Riđak slovi ovo. Pa mi je odnapred, nema moćnije da auto znači. Ha?